Nordos fondaciju. Ovo je zaista jedan veliki dan, s obzirom da smo otvorili 12. po redu lab upravo u Prvoj Kragujevačkoj gimnaziji, ali najveći do sada, lab za primer, rekao bih, ako bih mogao da zamislim jednu prostoriju u školi, kako bih volao da izgleda, to je možda bio baš ovakav lab. Sa ovim labom došli smo do, praktično do skroz do naših cilja od 15 labova ove godine, sa kojim će ovakav prostor imati više od 12.000 đaka širom Srbije. Već u procesu su nam novih 10 škola koji će otvoriti narednog septembra svoje labove, a u maju otvaramo konkurs za 10 koji ćemo otvoriti naredne godine. Tako da, mehanizam je kreiran, mislim da sve lepo ide, da jednostavno ovi rezultati se samo nižu i sad je vreme da u stvari predstavimo projekte i programe koji će biti deo ovih prostorija, a to ćemo raditi već u januaru.